Da, kada sam otvarala školu, pošto sam tako sitničava uvek i detaljista i perfekcionista, trudim se da ne budem. Ovim putem pozdravljam Draganu Vasilijević Valent, s kojom sam imala konsultacije što se tiče otvaranja profila na mrežama, probijanja u tom svetu. Ja tu uvek kažem, mala bara puna krokodila, jer je zaista konkurencija i kod nas i u Francuskoj jako velika, ima dosta profesora jezika, svi imaju svoje profile, svi imaju neki svoj pristup, neki su slični, liče jedni drugima. Ja sam htela nekako da se izdvojim iz toga i kod nas i tamo, i zapravo želela sam da imam klijente sa svih strana. I zapravo najveći broj mojih klijenata je iz inostranstva, iz Amerike, Evrope, jako malo naših ljudi imam, što je donekle i razumljivo zato što ipak standard u Francuskoj i cena časa u Francuskoj nije ista još uvek kao cena časa kod nas, tako da najčešće ljudi koji dođu preko preporuke nekad odustanu kad čuju koja je cena časa, mada se to sad u poslednje vreme već tu negde izjednačava koliko vidim, ali da, sa Draganom sam imala dosta konsultacija i ona je meni uvek govorila: Milice, bolje završeno nego savršeno. Kaže, verujem, ja sam sama bila ceo život perfekcionista, ja se i dalje borim sa time, ali kao ti šta god da napraviš, imaš energiju, imaš ideju, pritom imaš taj veliki plus, jer živiš u Francuskoj, tebi je svaki korak kad izađeš na ulicu autentični materijal.